Ali molit ćete i u nebu isto za stečene dare. Još više ćete molit onda. Onda ćete 100 puta više molit. Primi Bože, dragi, mene odmah sada. A moje svećenike sve čuvaj i da ih bude što više, što više. To želim. Eto. I da budu pravi. Pa je, pravi su svi. Pa to su Isusovi nasljednici. Dragi moj Isuse, daj da ih bude što više i čuvaj ih od zla. Nemoj da zlo iđe na nje. Da. Da li puno molite za svećenike? Ja kad čujem, ja da. Kad sam u kući svojoj radim. Svaki dan. I onda molim kruncu za svećenike, molim ode, molim, meni stoje. Ovako, mene je Nikola svećenik, bija kod mene u mome stanu. I on je bija je više od sad i po vremena pokričala. Onda kad on treba poći natrag, reka draga Marice, ovako u mene zove. Marica mi zove, a Marija ima. Kaže, draga Marice, sad ja polazim ča. Hoćeš da ta jabla posadim? Virujte mi se. A ja kažem, kako ne? Jedva ja to čekam. E sada, on je molija Boga i položija ruke meni glavno. I da mi blagoslov. I onda, kad on treba poći, ide, ima auto, reka, eto, draga Marice, s Bogom, sad ja odlazim. A ja, kako mi je kuću zapalo i muža ubro, ja nikada od tada ne mogu spavati, samo na pol ležim. Ali dok je Nikola otiša, ja sam zaspala. I spavala sam nemoguće kad sam se probudila, 10 sati spavala. I sad kad sam se probudila, onda neka radost, veselje, ja onda gor ovako. Kao gor gledam Isusa, da ozdrav zalazi dolje. Bijelina, sjajno, zlato. A ja prožila ruke ovako, Isuse, i svi došla po me, eto mene, čekaj me. Kako sam ja tako govorila, moj sin stanuje dolje, a ja sam gore. A on to čuje, kad on izađe, kaže, mama, šta je tebi? Ali ja sam gledala Isusa i prožila ruke ovako. Što to je Nikola, on je već svetac. Nikola svećenik, nos Nikola. Ali on je sad u Dubrovniku. Ali ja, dok sam tu bila, ja sam rada dok on bude ovdje. Ja sam sva puna sreće i veselja da vidim njega. Onda on vaj k meni doći. Molili ste puno za njega, molite. Molite puno za Nikola. Pa, nema, ja ne znam, mora da, za sve svećenike. Ali za Nikolu i ovi Dominik, i on mi je dobar, pod duša. Bija mi je u kući, preključe. U kući bija Dominik i jedan mladi dečko što uči za to. To je kruto, niko sam krunica. Kako će se više sa prijateljima? Krunica, molim za sve, a prije. I da je zmoliti jedni su. Tako je. I ne bojamo se. I potom moja. Ide, ako čekaj. Tako je. Pa otiš i doći moj niti. Da ću vas ne, a pratila ovo dozir. Tako je. E, da Bog da, da bi ovdje bili. Onda će to pozvorimo, to je još bolje. E, da, da, da. Hvala, dragi Isus, i da vam ovo što god vi želite. Hvala lijepo. Isuse moj, zbog, ajde, ma, ne smetate, Bog. Lipo moje zlato, sve moje liste, sve moje, nek to sad, nek to. Ne, malo da slavim.